ali se sećate ovog crtanog filma? Sada sam sigurna, ova pesma svako srce otvara. Zlatan sjaj sliva se, sija poput zvezde i čini mi da natrag doletim na tim moćnim krilima. Nekad poželim da ti ispričam sve, da pređem granice, da otkrijem se, da kažem da volim te ja, ali onda shvatim da sam šašava. Kada bi u moj san krišom zavirio ti, tu bi se budio, tu bi i zaspivao. Kada bi znao kako silno želim samo da prepoznaš me, da te učim da smejem se. Napiši mi koje te sećanje iz detinjstva vezuje za ovaj crtani. Ako si doživeo onaj čuveni napad nostalgije, zaprati nas za još.